koja je presvučena celulogitom. To je kao harmonike. Znači, harmonije je drveni instrument i onda da bi imala zaštitu, ona se zaštiti svim plastičnim filmom. To su Italijani izmislili još davno i samim tim je zaštićena frula. Mm-hmm. I tako malo šljašti u estetici, mm-hmm. tako je neko voli tako malo. Da. Ja više volim ovoj prirodi. Da, da, da. Isto, pa tu dođe drvo do izraža. Da, da. Prviš frulu od drveta, onda je obojiš pa se ne vidi šta. Da. Tako da ovo je... Ovo je isto lepo. Jako lepo, maslinovo drvo, da. Mm-hmm.